Poštovani gledatelji i gledateljice, ja kod sebe trenutno držim poklon box pod brojem 40 i sada ću vam pokazati što to sve sadrži ovaj poklon box. Tako da evo prva stvar koja mi je došla pod ruku je ovaj predivni Bordeaux Nécessaire. Ako se možda uskoro spremate za neko putovanje, ovako nešto će vam definitivno dobro doći. Malo ću vam pokazati i njegovu unutrašnjost, dakle nema puno komplikacija, nema dodatnih džepića i jako je jednostavan. Definitivno nešto što nam dobro dođe pod ruku kada se spremamo za putovanja. Možete u njemu čuvati od higijenskih proizvoda, šminke do tako dalje, tako da stvarno se može on vama prilagoditi kako vama odgovara. I idemo sada pogledati maramu, gdje kao što vidimo imamo u samom centru ove klasične lavove koji nam odmah najavljuju Versace maramu. Nalaze nam u ovoj predivnoj crvenoj boji, izgleda nam je sama tema ovog poklon boksa crvena, što nikako nije loše. Marama itekako dobro izgleda, ukomponirana s ovim crvenim, tamno-plavim i zlatnim tonovima. Što se tiče sastava, mislim da se radi o 30% svile i 70% viskoze, tako je. Onda odmah znamo da se radi o itekako udobnom materijalu i da je itekako prozračan. Idemo vidjeti koja je to zadnja stvar koju nam skriva ovaj poklon box. Sigurno nećete biti razočarani. Dakle, ovdje nam se nalaze bombice za kupke mirisa trešnje. Dakle, ako ste obožavateljica kupki ili možda čak i obožavatelj, ovo je definitivno nešto za vas i evo samo da se ispravim, nije trešnja nego je višnja. Dakle, miris višnja, ali vjerojatno je to dosta i slično. Dakle, imamo tu nekoliko tih bombica za kupke koje će vam itekako dugo trajati, tako da stvarno uz njih se možete nevjerojatno upustiti. Tako da idemo malo ponoviti što smo mi to sve imali u ovom poklon boksu. Imali smo ovaj predivan set bombica za kupke. Imamo jedan divan tamno-crveni Bordeaux Nécessaire koji izgleda itekako dobro. Kao što sam rekla, idealan za putovanja. Stvarno će vam dobro doći, a možete ga i nositi sa sobom u torbici ako volite nositi još neke dodatke sa sobom. I ova predivna Versace marama u ovim predivnim tonovima s kojima definitivno ne možete pogriješiti za razne kombinacije.